Krećemo. Posto, pa, gosti, dobrodošli. Zakucao sam. Pozdrav, Slave. Pozdrav, bačko moj. Setva kukuruza kreće. Da. Laganim tokom. Sve peši pridi. Da, ali je magla, brale. Strašno, ma ništa ne vidim. A? Ništa ne vidim. Da, baš je jaka magla, ali ide lepo. Ide lagano, ali sigurno. Sejemo, Ola. gde sejemo još kukuruz? Na 4-1. Stisneš broj 9, znaš, to ti najbolje. Jel me čuješ sad dobro, jel da? Čujem ti, čujem. Da. Ne znam ni ja baš. Ne znaš ni ti. Pa na 4-1 dosta je, mislim, a? Da, ima dosta. Gledam suju, ne znam na šta stavim. Na suju. A kada smo sjeli na desetku prošli put? Da onaj ovas, brate. Ovas. Ja mislim da... Uće, uće stavimo bačko onaj. Kako se zove? Ovas, ja mislim da je bio. Tu ćemo da ga mi očekati. A znaš šta nisam ja sipao, brate? Šta nisi? Znaš šta nisam sipao? Opa. Ćemo soju da sejem. Nisam sipao, brate, đubre. Đubre. Nema veze. A? Nema veze. Daj tu cijelu mašinu i ona će da rasturimo. Moj sad da se vraća. Pa da se ne vraćam, ali treba da doteramo onaj traktor, znaš, sa... E, jeste. Dobro, ja imam još, imaš sigurno još. 821. E, doman će valjda i posejemo ovo. Ali jebem ti, nisam ja bačko sipao ovo. Nema veze. A? Dobro, ide live stream. Kidaj, kidalica. Lagano bačko. Crtalo smo pustili i teramo sad A crtalo. pičeš sa crtalom? Da, bačko. Ja nisam ta sa crtalom, pa ide ovako, idem tačno ga centriram, znaš. Mada crtalo čini svoje, znaš. Kao iznutra. Dobar, pa i malo oko preklapa, znaš, nije strašno. Evo, vidim ja Strašno. nula mi stoji nešto posto, brate, ja sa naftom sam pri kraju, ej. Ozmi, ja nisam baš. Imam, ali... Izdrži. Sa naftom, ja planiram, brate, da dignem i idem da sipam malo nafte. Vidim. Da. Više ovde nije išao do kraja, kreten. Sad ću da... Vidim ja stojim i nula, znaš, ali vidim da nešto fali, ali ne znam šta fali, pičku mater. Dobro je, i ne troši tako brzo, znaš. Ne. Sve je dobro. Pa da. Opa. O, mili, ali ga stavam levo, desno, levo, desno, levo, desno. Levo, desno, levo, desno. To je to. B. Gasimo, zatvaramo. Idem kući da sipam malo nafte. O, nafte, malo kofeina, malo benzina. Malo, sreća tu nam kuća blizu, znaš. Ovo. Malo nafte, malo plina i dodaj benzina. Mora ga natankamo, bačka, mora ga natankamo. Ja sad kad moj ispravim, punim ga do četak. A? Puniš do džepa. Punim. Aj, vredi ovo stalno ovako da se zeba i ovo što pravi.
punimo, punimo, punimo do gori, jao ga što ide pare, što idu kad se puni, ohohohoho. Što mi se dođe? Sad će da vidimo koliko će da bude, evo ga, punimo ga do čepa, bačka. Ujepa, pa koliko je stavio to? 667. Nije strašno. I? To da. Koliko stalo? Ja du nešto litara. Da, ne piše. To je glupo što ne piše koliko litara. To da. Špot se bačka koja magla, znači ne vero. Pa jeste, jaka magla. Ja. Alo magla, visoka, okej. Okay. Alo da zora, slike. Pala magla, pala magla. Žurio sam. Je li krave, mlijeka ima, jel da? Ima leba, ima kokaina. I malo plina, malo benzina. Malo nafte, malo plina. Dode benzina da imam. Se ogra. Pa će sipamo majku, ne vem kako sam se zeznao. Ne, no eto. Jo. Ne, pa vidim ja nešto fali, znaš, ako ne znam šta. Šta je ovo sad, u pičku, mater. Ovo sam krenuo sipam i prekinem ga. Punimo, jeli kaži mi za džubre isto tu? Isto, ali samo mora se skloniš pa da otvoriš. Ako ne razumiš. Jel, pazi, seme sipaš gdje džubre, a džubre sipaš gdje seme. Da, evo sipa. Sve kontra stavili. Da, majko im. Život. Idemo lagano. Da, pa će. A? Evo, stižem ja na nju. Gaz, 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 uuuu! Tit. Samo pogrešim koji točki ide u... na crto. A? Aha! Samo pogrešim koji točki ide u crto. Cirkus, brat, cirkus. Muđa ovdje. Otvaramo selicu. O, jebem ti, nekako mi ide levo desno ovaj moj traktor. Krećemo. Dobro, rekao da je kukuruz. Jo, vidim ja nešto nije zatvaramo, bre. Bilo mi otvoreno. Jep. Čekaj, ti si ga tu zabrazdio ili si stigao dole? Ne, zabrazdio. A dole si tamo završovao ili nisi? Gde? Koliko si uradio ti? Uradio sam, otvori mapu u SSC i ti vidiš. Aha, promijenio aha, aha, ja sad vidim. Setva ide laganim tokom. Crtalo si izbacio, a? Ja sam moj punio do čepa, bačko. A? Punio do čepa. Do čepa? Da. A šta, idem stalno kući svaki čas. Šta će ovaj život, kad ne umijem da živim? A i iznutra se vozi tičku nam. Pa to da.
Kad izbaciš crtalo, voziš ti iznutra, lepo. Ja volim ovako iz dalje, znaš. Na, kao GTA i dalje. Da, kao GTA, da, da. GTA 45. Kad će to da igramo? Če igramo do godine. Ne da igra, da, do godine, da. Ja igram ponekad, malo negdje sam bio stajao, nije strašno što stane malo. Nema, ja se pre nisam ja taj. Če igramo, ima vremena polako. Kako je rekao Toma Zdravković, ima vremena polako. Koliko ideš na sat? 15 ti ili da? Da, da, da. Uzmeš jači traktor i onda se on ne kvari. Pa ide ovaj, pa šta ova selica? Ne, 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 dobar je traktor. Bok smo poselili, mati. Ovo. Lagano. Lagano, lagano, ali sigurno. Idemo. To je to. A magla, brate, samo tako. Magla, magla je. Da sam pio, pio sam, sve sam reke popio. Prešlo mi naviku. Koliko si napunio volu? 30 godina. Jebote. 26. Fanovi svi u komentare čestitajte Slavku Novača. To je taj nevalikog, ja to samo snimam da ne bi... Samo, svi fanovi čestitite rođendan Slavku, je rođendan u komentare, svi. Da, da. Gore čestita majke mu ga nabije. Znaš šta šta. Ide lagano, bačka je sigurno. Dođe mi da kažem zbogom pameti. Nekog bi da volio. Viš koja se vidi razlika, di bacaš džubre, a di ne bacaš. Ono kako ne? Ne, ozbiljno, ovdje je crno, ovamo bilo belo, majko bed. O, baš bez veze, će rasturimo na to malo. Ili da ostavimo baš da imamo kakav će bude prinos tu i ovo. Jeste, kreneš pola voga, skipujemo pola voga. Da, da, to ne bi bilo loše. A mi ne, sretimo. Ti ga zapeteš, 30. Ne, ne ide, moja 15 ide. Da? Moja Pepa ne teran 30, ne isplati se. Aca ne može, radi. Radi Aca. A? A dobro, šta je tu je sad? Jer ako ne uraš, sirko ne ljutim se ništa, nego ne mogu, kažu, umoram sam i igrati s klobom, a ja kad doću, kaže, ja ću dobiti. Treba mu pošalje što ima neki modovi što smo. A da? Seđe mi da plače mi se, traži mleku vinu. To je to, baj vraćale. Dobro ću na onaj kraj da sipam. Šta? Treba mi da sipam seme. Sad ću ja ti doteram, ja sam pun, ja ću stanem tamo na kraj i ću ti doteram. A teram ja ovdje, dolaj kraj. Teraj, evo. Aj, dvaš. Teraj, i ti, slušaj, ja sad teram ovo do tamo, i kad ja tamo stanem, ti možda opičeš i nazad ako imaš za nazad, a? Važi, pa. I ja tamo dođem. Sa kojim da zakačim traktor? Ima samo, ima žaj sa... A šta ti treba, ljubi. Seme? Samo seme. Ljubav
Evo ga, sad ću ja da, otišao sam ja. Si mu zadao? Da, mogu svojim fendom, a? Možeš mi oči. Trebali smo da ostavimo otvoreno da vidim šta je džugre. Pa mi još pisaš. Stižem, teramo Fendica, Fendić, Fendić. Pičim, pičim. Ono najkaj tamo čekaj. Da teram kroz nju, a? Al di nije sejan. Da. Ajmo već. A, ovo je crtala, a? Što crta? A. Ide traktor u taj razor, malo više ide u tu rupu. Aha, evo ja sad kad stanem vidim. Lagano, lagana setva, lagana setva. Da, baćo. Neko bi da voli i neko bi da kara, daj to budi ti. Udah mi duboko, vidi da te tražiš. Viš onaj ne ide do kraja, krete. Pa ne može, zato što ima neku prepreku, valjda. E sad taj isključi me. A? Stoj ti tu, stoj. Čekaj moment, samo ovoga, neka tera. Čekaj, da idem naprijed. Dobar. Dobar, tera je išao. Puno? Da, zatvori lugu sam, eto. Zatvaramo, maj. Ću ga parkiram ovdje njega sa strane, a? Da, tu go stavit će nam, će nam trebat. Evo ovdje. Ovako. Ajmo, gdje je moja mašina. Ovo sad, ovdje sve mi otvara. Evo ga. Dobre. Sigurno. Moje srce već je poludelo, ja u tebe siguran, u ljubavi odmoram. Je, sad te pitam, skinuo sam tu Azra, kako zove. Azra? A šta je muško? Kako treba da stavim, family ili ono? Ako me razumiš. Family i... Mala. Male je žensko, bre. Čekaj. No, ne, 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 bitno. Čekaj. Stoji mi na... A, čivuša, a no, ne mi stoji. Male ti staviš. Male, a? Pa imaš sliku na crtanu, kako? Znaš, ne. Nemaš. Da, ja idem na to, baš interesantno. Žurio sam.
To je to. Op, ulazimo, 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 ulazimo. To je to, ovdje završavamo klip. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, pozdrav, Slave.